prinosimo Bogu ono najbolje. Jedanput sam se smutio ovde u vašoj crkvi. Video sam da je na prestolu upaljena ovolična svećica. Takve svećice ja ne palim ni ispred ikone na ikonostasu. To smatram prezrenjem svetinje. Ali starče, čuli smo da sveće treba da izgore do kraja. Da, treba da izgore do kraja, ali gde? To je bitno. Jedna je stvar ako ih ostavimo da dogore u čiraku u kome narod pali sveće, a druga je stvar ostaviti ih da dogore na prestolu ili na proskomidiji. Ne priliči da u oltaru gori polovina sveće, to je prezrenje svetinje. Čak i ako sveće na poli aleju mogu da gore do kraja službe, ipak ih zamenite kada se smanje. A na svetoj liturgiji za vreme velikog i malog vhoda uvek palite veliku sveću, jer je ona tu simbol svetog Jovana preteče. Negde gase kandila radi štednje. Ne shvataju da će im Bog poslati velike blagoslove ako ga poštuju. Na parastusima je izraz nepoštovanja kada palimo sveće tanke poput voštanih niti. Sramota je da takve sveće delimo ljudima. Starče, da li sestra mogu da pale sveće po kelijama koliko hoće? Neka ih pale, ne bi li đavo izgoreo. Čita svet gori. Važno je samo da to bude osmišljeno, propraćeno molitvom. Velika je stvar predati celog sebe Bogu. Mi jedemo slatke plodove, a Bogu prinosimo smolu u kadionici. Jedemo med, a Bogu prinosimo vosak i njega često mešamo sa parafinom. Jednu jedinu sveću prinosimo Bogu u znak blagodarnosti za bogate blagoslove kojim nas je obdario, pa i tu jednu uprljamo. A šta bi tek bilo kada i Bog od nas tražio da mu prinosimo med? Mogu samo da zamislim šta bismo tek onda radili. Prineli bismo mu ili neki sos ili vodu sa šećerom. Na svu sreću, Bog ne uzima sve za ozbiljno. Čovjek može da štedi u svemu, sem u služenju Bogu. Duži smo da Bogu prinosimo ono najčistije, najbolje. Starče, ljudi ne shvataju da je paljenje parafinskih sveća izraz nepobožnosti. A vi im recite, radi svog zdravlja ne palite parafinske sveće. Tako će se malo zamisliti. A ako je još i hram mali, čovjeku dođe da se uguši od tih veštačkih sveća. Bolje da zapale jednu malenu svećicu, ali od čistog voska, nego li veliku sveću od parafina. Zbog toga mnogi ljudi u crkvama osjećaju mučninu i padaju u nesvest. Ako je crkva mala i upali se toliko parafinskih sveća, a kad bi bar to bilo sve užeglo ulje, sipaju kandila. Dokle smo došli? U Starom Zavetu se spominje da je ulje koje se koristilo za hram trebalo se napraviti od ubranih maslina, a ne od onih koje su pale na zemlju. E da li je Bogu potrebno ulje? E da li mu je potreban tavljan? Ne, ali je to način na koji čovjek izražava svoju ljubav i blagodarnost prema njemu i baš toga i ganjava. Na Sinaju je na mene ostavilo snažan utisak to što siroti beduini nemaju ništa da prinesu Bogu. Oni zato traže kamenčiće, tako majušne kamenčiće koji se malo razlikuju od drugih. Ili ako slučajno nađu u nekoj raselini dva, tri listića, uzima ih, penju se na kamen koji je Mojsić udario svojom palicom pa je potekla voda i tamo ih prinose. A majke koje doje na taj kamen kapnu nekoliko kapi od svog mleka pomišljajući, neka bi mi Bog dao mleko da bih dojela svoje decu. Pogledaj samo koliko su oni blagodarni Bogu. Nije to mala stvar. A šta mi radimo? Ovi ljudi će nam sudi. Tako na kamenu ostavljaju grančice, listiće, kamenčiće. E da li je Bogu to potrebno? Nije, ali Bog pomaže kada vidi pred sobom dobro srce, dobro nastrojenje. Na taj način čovjek izražava dobru nameru. Starče, kada upalimo sveću, da li treba da napomenemo da je ona upaljena za tu i tu stvar? Ti pališ sveću, kuda je šalješ? Zar je ne šalješ negde? To svećom mi od Boga nešto tražimo.
kada pališ sveću i govoriš za one koji stradaju telesno i duševno i za one kojima je najpotrebnija pomoć, među tim ljudima se nalaze i živi i mrtvi. Znaš li kakav pokoj osjećaju mrtvi kada za njih upalimo jednu sveću? Tako se nalazimo u duhovnoj vezi i sa živima i sa mrtvima. Jednom rečju, sveća je jedna antena koja nas povezuje sa Bogom, sa bolesnima, sa upokojenima. Starče, a zašto kadimo? Kadimo u znak slavoslovlja. Proslavljamo Boga i blagodarimo mu za njegova velika dobra dela u celom svetu. I tamjen je prinos, a pošto ga kadeći ikone prinesemo Bogu i svetima, kadimo i ljude, žive ikone Božije. I ako tražite i ako blagodarite, činite to od srca. U zapaljenu sveću reći ću: Bože moj, od sveg srca te molim, učini mi milost, a ustamljan, blagodarim ti, Bože moj, za sve što si mi dao. Blagodarim ti što si mi oprostio mnoge grehe, što si oprostio neblagodarnost celog sveta, kao i moju veliku neblagodarnost. Koliko možete, razvijajte u sebi pobožnost, smernost. To će vam pomoći da primite blagorad Božiju. Jer čovjek pobožan i duhovno smeran, a ustoji smiren, stiče božansku blagorad. Ako u sebi nema pobožnosti i smirenja, blagorad Božja mu se ne približava. U Svetom pismu piše: Na koga ću pogledati? Na nevoljnoga i na onoga koje je skrušena duha i ko drhće od moje reči.